Slađan Štepović sa nama, trener Partizana, čestitke za pobjedu i za novo zakomplikovanje stvari u vašoj grupi, pošto ste vi Rijeka zabeležili pobjedu, imate po 4 boda, preostale 2 ekipe po vodi i opet čekamo sutra da vidimo ko će dalje. Pa dobro, danas smo, ono što se kaže, igrali bolje u realizaciju, smo imali bolje i pobedili smo utakmicu. Nisam znao da je Rijeka dobro, znači ta utakmica sutra će biti od nas dvoje, ko pobjede, taj će proći dalje. Tako nadam se da su se ovi vrati igrači koji su nam bili za reprezentaciju, njih 5, pa ćemo sutra da vidimo kakva će biti utakmica, ko će biti bolji. Vi ste generalno danas imali ozbiljan problem i dečaci koji su tu povredili su se, njih dvojica nisu mogli da igraju. Svi smo na tribinama gledali da se nešto ne desi, šta biste uradili, uopšte ne biste imali verovatno ni izme. Dobro, tako je, ostalo su samo 2 igrača na klupi, stvari, i ovaj drugi je bio povređen, ali eto, morali smo da igramo. Šta se treba se radi? Nadam se da će sutra ovi iz reprezentacije doći zdravi, da nećemo imati drugih problema, pa tako da ćemo sutra odigrati možda i najbolji meč. Hvala puno i srećno.